Pogledaj ove čokoladne kuglice, a prave se samo za 10 minuta. U čini usipam 300 g mlevenog keksa. Dodat ću i 100 g šećera u prahu i promešat ću. Istopit ću 100 g čokolade i 100 g putera. Dodajem istopljen puter, istopljenu čokoladu i 100 ml čokoladnog mleka. Promešat ću. Ovo je ta smesa koja uvek ispadne dobra, nema greške. Smesu odnosim u frižider na 30 minuta. Smesa se stegla i sada ću praviti kuglice. Možete da ih pravite manje ili veće. Uvaljajte kuglice u ono što imate kući. Ja ću u kokos i mleveni keks. I evo dobili smo slatkiš za svako slavlje. Kuglice se prave brzo, jednostavno i bez pečenja. I ako vam se dopada recept, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji!